ali ne možeš vjerovati apsolutno svemu što piše na internetu. Ali ovo nije internet. To je znanstvena studija koja je provedena na velikom broju ispitanika. Čiji su rezultati objavljeni gdje? Na internetu. Pa šta? Pa i dalje internet. Evo, tu ih možete staviti. Bog, dečki. Ba. Stigli su kartonski ljudi za ono fotkanje za kampanju. To se nas baš ne tiče. Znam. Sam velim da mi se ne prepadnete. Idem reći Mirku da su stigli. Nemam pojma kam ćemo s njima. Uglavnom, ta studija ti je fake news buraz. Internet je ZLO. A daj me, nemoj. Mama! Ja isto. Dečki, jel ovo... On Lidija Bačić je. Ja isto. Ne. Ne mora tako kosu. Ne, tiho. Da, tihana iz Kadrovske. E, tiho, dečki. Nije ovo Lidija Bačić. E, ali ako je, saznat ćemo uskoro. Bok! Slobodno? Ja baš volim križaljke. Ovo je već neko ispunio. Bez veze, krivo. Zadano je poznata pjevačica Lile. A piše Sanja Doležal. Temkre, Sanja Doležal! Doležal. Ležaj. Ležao sam neko vrijeme u bolnici, znaš. Žena me pogodila peglom u glavu. Da. Jesi ti normalan? Dečki, nemam pojma kaj mi je bilo. Ali ti ni ne možeš ženu. Nemam, ne. Bar ne ono od krvi i mesa. Pojma nema kaj je bilo. Sve okej. Pazi sad. Znači, furu opušteno. Morate dopustiti da ona vas primijeti, ne? Bitskić! To je to, buraz! Ne, to nije to. Još uvijek nismo sigurni ili ono Lidija. Uskoro ćemo biti totalno sigurni. Samo malo. I 7, 8... Ovaj njen spot je totalni klasik. Neopjevani heroj. Svirili smo to na krštenju. Bili na repitu na Bakinom sprovodu. To je to. Imam ga. Dečki, ste vidjeli vi ovo? Neko novo istraživanje je dokazalo da muškarcima kad proradi spolni nagon pada inteligencija, a mozak pokazuje karakteristike blagog moždanog udara. Svašta pišu po tom internetu. Kaj radite vi, dečki?
bam, bam, pa. Labudica hoće svoju mamu. Mama! Molim! Uuu! Piu, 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 piu. Mi poliramo. Poliš. Poli, poli. Čvrsti stisak. Ah!